Odakle ti ovaj prsten? Mark bio je toliko šokiran da čak nije ni primetio da je tako jako stisnuo ruku svoje mladoj sekretarici. Odakle ti prsten moje prabake? Devojka po imenu Pearl sa užasom pogledala je bledo svog šefa. Gospodin Chapman ju je jače stisnuo ruku, a tada devojka je povikala. Mark Chapman, ruka me boli, pusti me, da li si poludeo? Ovaj prsten je prsten moje majke, ona mi ga je dala samo za večeras. Šta, mamin prsten? Šta pričaš ti to, dođavola? Mark se tada još više naljutio, a onda iznenada ućutao i upitao ju je nakon nekoliko trenutaka tišine. Ali kako se zove tvoja mama, kako joj je ime? Pearl nije imala vremena čak ni da odgovori pre nego što se začuo zvuk zvona odnekud u toj pauzi. Nakon toga vrata pozorišne lože su se otvorila i to su bili nemački partneri gospodina Marka Chapmana koji su bili pozvani na balet, oni su se već nagurali u hodnik i bili su sada između u sredini ovog zanimljivog dijaloga između gospodina Marka i njegove sekretarice Pearl. Mark nije imao ni priliku da je postavi hiljade pitanja nasamo tokom ove pauze u baletu. A za to vreme stranci, odnosno njegovi poslovni partneri iz Nemačke, nisu se odvojili ni jedan jedini korak od šarmantne mlade prelepe plavuše koja je tečno govorila nemački jezik. Mark Chapman gledao je samo drugi čin baleta kao na iglama. Naborao bi svoj nos i raspravljao bi nešto sam sa sobom dok bi ljudi aplaudirali. On je osjećao kao da svi u ovoj sali mogu da osete koliko je on u stvari bio besan i nervozan. Međutim, ti ljudi kao iz inata su mu još jače aplaudirali, tako je on razmišljao. Kada će se završiti ovaj glupi balet? On bi se to pitao. Mnogi ljudi iz nekog razloga iskreno smatrali su ovaj balet zaista umjetnošću i nisu želeli da se ovo tako brzo završi. Uglavnom, taj dan bio je veoma loš, još od ranog jutra. Mark ozbiljno se posvađao sa svojom Alison, sa svojom tvrdoglavom devojkom. Ova prelepa devojka bila je uvređena što Mark juče nije ponovo došao da je vidi, da je poseti. I ona odlučno odbila je da ga otprati u pozorište večeras, gde je on, izvršni direktor kompanije specijalizovane za medicinsku opremu, zapravo pozvao svoje strane partnere. Alison, ovo je sada bila posljednja kap koja je prelila čašu. Mark je grubo bacio telefon na sto i počeo da šeta po prostranoj kancelariji. On je primetio da ti ljudi stoje blizu vrata i tada, uzdišući, pogledao je ka recepciji praveći se kao da nije ni video mali red ljudi koji su dolazili na raznorazne intervjue, razgovore i sastanke, koje bi prije toga morala da primi njegova asistentkinja, odnosno njegova mlada sekretarica. Tada on je uzeo ponovo svoj telefon u ruke i pozvao svoju sekretaricu rekavši joj: kafu moliću, samo crnu kafu, bez šećera. I molim te, nemoj da mi donosiš one gluposti kao što su kolačići, keksići i šećer i te glupe slične stvari. Tada, sedajući ponovo za svoj kancelarijski sto, gospodin Chapman zamišljao je Alisino ljutito i oholo lice. Koliko ona samo puta izgovorila te idiotske reči. Koliko je samo rekao da je ona sada ponovo bila ta kap koja je prelila svoju čašu. Pitao se zašto se on zaglavio u toj vezi sa tom devojkom koja ga uopšte nije razumjela i zašto bi se zaglavljivao u takvoj vezi sve više i više iz dana u dan. Tada ljubazno kucanje prekinulo je njegovo razmišljanje. Na vratima njegove kancelarije pojavila se njegova sekretarica, ili ti asistentkinja Pearl. Ušla je u kancelariju držeći mali četvrtasti poslužavnik sa jednom porcelanskom šoljom. Mark Chapman, vaša kafa, crna, bez šećera. Da, nema ni šećera, niti ikakvog smeća, kako vi to ono kažete. Rekla bi ona ljupko kroz osmeh. Markovo srce nekako kao da se otopilo. Njemu se dekako dopadala ova simpatična mlada devojka, koja je inače radila u ovoj kompaniji u kojoj on bio vlasnik već evo drugi mjesec. To je bila vitka plavuša sa dugom kosom, inteligentnim sivkastim očima, koja je podsjetila njenog šefa na nekoga. Ali na koga? To ni on nije mogao da zaključi. Mark je inače video muža od Pearl nekoliko puta. Zgodan, visoki mladić po imenu Darcy dolazio je da pokupi Pearl nekoliko puta na posao, to jest nakon posla. Inače, njih dvoje su se venčali pre samo nekih 6 mjeseci, a još uvijek gledali su jedno drugo zadivljenim pogledima.
A gospodin Chapman uživao je samo kada bi pogledao u ovaj srećan mladi zaljubljeni par. Bilo je očigledno da nije bilo nikakve ljutnje, nikakvih laži, niti glupih, ljubomornih incidenata između ovog mladog para. Razmišljajući tada o ljubomori, Mark je tada dobio sjajnu ideju i rekao je svojoj sekretarici. Hej Pearl, video sam tvog muža već par puta. Deluje mi kao normalan, razuman i pristojan mladić. Dobro, kažite gospodine Mark Chapman, o čemu mislite? Ova devojka rekla je ogorčenim tonom, prilično namršteno. Pa mislio sam, Pearl, da li bi tvoj muž poludeo od ljubomore ako bih te ja pozvao da ideš sa mnom u pozorište večeras, onako poslovno? Međutim, tada bi ona odgovorila. Dobro, ali ako smem da pogađam, Aliso ne želi da vam bude pratnja večeras? Inteligentna sekretarica je brzo procenila situaciju. Pa, moglo bi se tako reći, rekao bi šef kroz osmeh. I sigurno ne želim da idem u pozorište sam, to ti je jasno. Osim toga, ti govoriš nemački, tako da ne moram da vodim one dosadne prevodioce sa mnom. Pearl, molim te pomozi mi, izvadi me nekako iz ove situacije. Reci svom mužu da si moja lična odgovornost večeras, mislim, moj vozač. Odvešće te u pozorište i vratit će te kući odmah nakon baletske predstave. Ne, hvala, rekla je ona, to neće biti neophodno. Darcy će me tamo dovesti i on će me pokupiti odmah nakon te predstave. I tako u pozorištu Pearl očarala je nemačke poslovne saradnike svojim lepim manirima, svojim briljantnim poznavanjem nemačkog jezika i njenim blistavim osmehom. Mark, koji je inače viđao ovu devojku svakodnevno i koju je inače uvek smatrao lepom, sada je bio zaista zapanjen njenom lepotom. Njena vitka figura u elegantnoj plavoj haljini, graciozne ruke, delikatan vrat, privlačan pogled. Gospodin Chapman zapravo inače nije ni voleo balet, tako da tokom prvog dela, pre pauze, on bi se samo zabavljao gledajući publiku na žurci kako se raduju u susednim boksovima. A tada ugledao je biser na ruci ove devojke dok je ona popravljala svoju kosu. Da, to je bio prsten koji je svetlucao na njenoj desnoj ruci, na njenom domalom prstu. To je bio i tekako skup komad nakita, starinski. To je bio platinski safir koji je pripadao grupi malih dijamanata. Šta? Mark je rekao, nije mogao da veruje svojim očima. Ne shvatajući koliko je u stvari njegovo ponašanje izgledalo čudno, on je zgrabio ovu devojku za zglob i izvinjavajući se strancima, odnosno svojim poslovnim saradnicima, bukvalno ju je izvukao iz ovog boksa u kojem su oni sedeli. Mark je neceremonično skinuo prsten sa prsta uplašene sekretarice i unutar prsta pročitao je ovaj dobro poznat natpis, koji je glasio "Večnoj ljubavi", a zatim nervozno i uporno ispitivao Pearl. Odakle ti ovo? To je moje porodično nasljeđe. Međutim, tu su ih prekinuli njihovi nemački partneri i nakon ove predstave gospodin Chapman dugo se opraštao od svojih partnera koji nisu žurili da uđu u prilično solidan automobil koji bi im obezbedila njihova kompanija. Smeškajući se levo i desno i razgovarajući sa njima, Mark diskretno je držao oko na Pearl koja je stajala po strani. Ona je razgovarala sa nekim telefonom i kada je devojka mahnula nemačkim poslovnim partnerima, ona je lagano krenula u drugom pravcu. Gospodin Chapman umalo je zaurlao od frustracije. Gotovo da je uterao ove svoje goste, odnosno poslovne partnere u auto i naredio svom vozaču i članu obezbeđenja da ga sačekaju, a zatim pojurio je za svojom pomoćnicom, odnosno za svojom sekretaricom. Međutim, devojka po imenu Pearl nije ni pomislila da beži. Ona je samo mirno čekala da je Mark priđe. Kako se zove tvoja mama? Šef ju je upitao i tada dahtao bi, jer je trčao za ovom devojkom. Vivian, tako se zove. Pearl držala je oči uprte ka njemu, kao da je unapred znala njegovu reakciju. Vivian Herman, rekla je devojka. Iako je Mark čekao inače na ovaj tačan odgovor već sat vremena, on se zaista mnogo iznenadio. Prosto nije bio spreman da čuje ovako nešto. Bio je zbunjen, vrpolio bi se, nameštao bi svoju kravatu i kragnu, počeo bi da se znoji. I tada upitao je na neartikulisan način. Zar ne misliš gospođa Vivian Merit? Zar se ona preziva Merit kao i ti? Ne, ne, ja se prezivam Merit, odgovorila bi Pearl. Merit Pearl, moj muž preziva se Merit, rekla je ona tiho. Da li je tvoja mama išla na fakultet? Da, naravno da jeste. Naravno da je išla na fakultet, devojka ga je odmah prekinula. Znam, vi ste studirali na istom fakultetu, ti i moja mama.
Šta, ti znaš ko sam ja? Gospodin Chapman ju pitao veoma nekako glupo. Mislim, da li ti znaš šta smo tvoja mama i ja imali zajedničko nekada? Pa vrlo dobro znam da je moja majka dok je išla na fakultet izlazila, mislim bila je u vezi sa nekim čovekom po imenu Mark Chapman. Onda rekla mi je da je bila veoma zaljubljena u njega, da ga je baš voljela. Ali kada sam ja počela da radim u tvojoj kompaniji, nisam imala pojma da si baš ti taj Mark Chapman. To je vrlo često ime inače, a ovo je veliki grad. Kakve su šanse da upoznam baš tog jednog od tih mnogih Marka Chapmana? I pre dve nedelje moje majci pokazala sam sliku sa žurke naše kompanije i odmah te je prepoznala u trenutku. Per se tada nasmešila. Mark nije mogao da dođe sebi. Šta? Dve nedelje je prošlo? Pitao bi se on. I za to vreme Vivian nije ga odmah kontaktirala? Dobro, Perl, a zašto ti ona dala taj prsten? Moja mama mi nije ipak dala taj prsten. Perl je priznala sa osmahom. Sama sam ga uzela, prelep mi je. Kako, ali zašto? Mark je bio zbunjen. Izvinite, Mark Chapman, moj muž me već čeka duže vreme na parkingu. Iznenada je ona rekla i požurila svojim putem. Vidimo se u ponedeljak. Gospodin Chapman samo je ćutke gledao za Perl, a onda došao je malo k sebi. Koliko imaš godina? Dovikivao bi on za njom. 22. Perl mu je rekla na trenutak okrenula se ka njemu i mahnula i ponovo krenula svojim putem ka parkingu, do svog muža. Kada je gospodin Chapman stigao svoje kući i otvorio ulazna vrata svog stana, odmah čuje muziku. Stari džez zasvirao je i širio se njegovim stanom. Prigušena svetla bila su svuda po njegovom stanu. Tada njegova devojka Alison sedela je na kauču sa čašom vina u svojim rukama, protežući svoje beskrajno duge noge. Chapman, odlučila sam da ti oprostim, mrzovoljno je rekla Alison. Međutim, Mark pažljivo je samo pogledao u svoju mladu zavodnicu kao da ju je po prvi put video. Pitao se ko je ta čudna žena. Šta je ona uopšte i radila u njegovom stanu? On se tada nije pomerio. Uzalud je tražio odgovore na pitanja koje je odavno trebalo u sebi da potraže i da postavi. A tada Alison osjetivši da definitivno nešto nije u redu ovog puta, odmah promenila je svoj ton. Dragi, ljubavi moja, da li je sve u redu? Upitala ga je ona. Zašto samo tako ćutiš? Šta zašto? Samo ja radim na ovoj vezi. Ali dragi, o čemu ti to pričaš? Mark tada bio iznenađen. Rekao je tada. Naša veza je veoma jednostavna, vrlo jednostavna šema. Ti meni daješ lepotu, a ja ti dajem novac. Izvini, ali možeš li da me ostaviš? Alison tada je ostala otvorenih usta u neverici. Ali očigledno bilo je nečega tako nepokolebljivog na licu njenog dečka da je ona iznenada samo ustala, zgrabila ljutito svoju torbicu i krenula prema izlasku iz stana. Ostavi mi samo ključeve na stolu, molim te, rekao je Mark. Mark je inače bio apsolutno siguran u svoju odluku. Šokirana Alison nije rekla više ni jednu jedinu reč. Ona je izvadila ključeve iz torbice, stavila ih je na stakleni sto i svoje ostale stvarčice na brzinu je pokupila i krenula svojim putem. Dakle, spektakularnim, definisanim korakom zauvek je napustila život gospodina Chapmana. Dok je ona srećno skidao svoje sako, Mark iznenada setio bi se nečega i gurnuo bi ruku u svoj džep. Prsten? Pomislio bi on. On nije vratio prsten njegove sekretarici Perl. Kakav sam ja idiot? Šta će sad ta devojka da pomisli o meni? Da sam ja neki arogantni spletkaroš koji je uspeo da joj ukrade porodično nasleđe? Kako sam samo bio glup. I šta će Vivian sada da misli o meni? Pitao bi se on. Te noći Mark nije spavao, nije sklopio oči ni na sekund. On je samo pio svoj konjak i po hiljaditi put pročitao bi natpis unutar tog prstena. I prisjetio bi se svojih univerzitetskih godina, odnosno fakultetskih dana koje bi on provodio sa svojom voljenom Vivian, sa njegovom prvom i jedinom ljubavlju. Pa zato kada je on ugledao Perl, njegovo srce mu se stisnulo nekako i kao da ga je obuzela neka tiha radost, kao na sreće kada bi ugledao nekog rođaka kojeg nije video dugo vremena. Ta sićušna plavuša Perl nije ličila uopšte na visoku smeđokosu Vivian, ali svakako bilo je nečega suptilnog sličnog između majke i ćerke. Nežni prelepi smeh, način na koji ona namještala svoju kosu,
taj prelepi pogled, ljubazan izgled, slatke rupice na njenim obrazima. Dakle, sve je to učinilo da sećanja preplave Marka. Kao da tih 17 godina razdvojenosti zapravo nikada se nisu ni desile. Ta ljubav zaista bila je večna, odnosno neke ljubavi poput njihovih. Okoliko je samo voleo svoju Vivi, samo kada bi se setio. Pomisao na nju mu je oduzimala dah. Voleo je tu zlatnu iskru u njenim smeđim očima, blage one iskrivljene, tamne obrve i punačke usne koje su uvijek bile spremne da se osmehnu. Kada bi sunce osvetlilo njenu smeđu kosu, ona bi dobila neverovatnu čokoladnu nijansu. U tom trenutku Mark bi se bukvalno sledio od njene lepote. Inače, on je bio mladić iz bogate porodice i bio toliko ponosan na svoju neverovatnu prelepu devojku, koja je inače dolazila iz daleke provincije i uspela je da upadne na prestižan univerzitet, odnosno fakultet, uz raznorazne stipendije i to iz prvog pokušaja. To je bila u stvari ljubav na prvi pogled. Oni nisu mogli da ostave jedno drugo čak ni na minut. Svake večeri Mark inače bi čekao Vivian ispred spavaonice i njih dvoje bi šetali obližnjim parkom do kasno u noć. Njih dvoje su stalno obilazili raznorazne parkove, a ljudi koji su živjeli u tom komšiluku već su ih naučili i počeli bi da im se javljaju. Na svetlosti ulične rasvete opalo lišće blistalo je i u svim nijansama od žute do zlatne. Vivian najviše volela je modro-crveno lišće javora. Cela spavaonica bila je puna jesenjih buketa. Ponekade Vivianini prijatelji odlazili bi da spavaju navodno negdje drugde, milostivo dajući ovom voljenom paru priliku da provedu neko vreme zajedno. S druge strane zida TV je bio glasan zato što su se komšije svađale, a međutim s druge strane zida dvoje mladih studenata uživali su u njihovom društvu. Oni nisu čuli ni jedan jedini zvuk jer su uživali jedno sa drugim. Mesec slabo bi osvetljavao ovaj stan, crtajući šare od mraza po prozoru. Tokom proleća bujna grana jorgovana uporno bi kuckala po prozoru prizemlje u kojem su bili ovo dvoje zaljubljenih. A u leto ova soba bila bi preplavljena slatkim mirisom jasmina. Vivian, danas sam shvatio da ne mogu da živim bez tebe. Mi izlazimo već više od godinu dana, već više od godinu dana smo u vezi. Želim da te ljubim svake sekunde. Želim da te držim za ruku 24 sata dnevno. Pritisnuo je on potom ruku u Vivianin obraz, a zatim dodirnuo njene prste svojim usnama. Svi okolo me znaju samo po tebi, Vivian. Svi me pitaju za tebe. Čak moja kućna pomoćnica, mamina frizerka i domar. Danas gledao sam mrko lice maminog vozača koji mi je rekao da moram kući da dođem do 6, Vivian. To me nervira. A daj, ne laži, Vivian bi se nasmijala. Kunem se, inače ja sam spreman, vreme je da se venčamo, Vivian. Šta, da li si siguran? Devojka ga je pogledala sa srećnim, ali nepoverljivim pogledom. Zar ti nisi spremna, Vivian? Možda ti ipak ne želiš da se udaš za mene? Mark pretvarao se da je ogorčen. Ne, Mark, ja sanjam o tome, sanjala sam toliko o tome, ali se toliko plašim tvoje majke, Vivian mu je priznala. Iskreno, Mark bio je veoma zabrinut za njegovu majku, ali smatrao je da će on uspjeti to da reši. Inače, njegova majka, gospođa Druzila Chapman, bila bi nepokolebljiva i bila je istina da ona nije željela običnu seosku devojku za njenu snajku. Međutim, ona se već psihički spremila za predstojeću bitku i svađu. Ali Druzila bila je prilično blaga prema njihovom zahtevu. Druzila Chapman znala je da će njen sin tada doći već sa njegovom devojkom i čak i sama pripremila večeru. Nešto što je ona najviše obožavala da spremaju, čemu je bila pravi majstor. Tu noć proveli su u toploj, skoro porodičnoj atmosferi. Mark mogao je da primijeti i da vidi da se njegovoj majici u stvari dopadala lepo vaspitana njegova devojka Vivian. Mark bio je presrećan što se njegovoj majci dopala njegova devojka i što je njegova majka počela da zove njegovu devojku da ide zajedno sa njom u kozmetičke salone, u shopping i u pozorište. A tada kada je ovaj par objavio odluku njegovoj majci da će se oni venčati, Druzila pažljivo ih je pogledala i izašla iz sobe. Ona se vratila nekoliko minuta kasnije sa malom somotskom kutijicom u ruci i starim porodičnim prstenom od platine, i sa safirima koji su obasipali mali dijamant koji je svetlucao i ceo prsten šljaštao je poput zvezde. Hej, Vivian, ovaj prsten dao je deka moje baki.
kada ju je verio. Moj deka je tako želeo da proslavi veridbu. Vidi šta tu piše unutra. Večnoj ljubavi. A vi, dragi moji, trebali biste da se volite zauvek i nikada. Čak ne biste trebali ni da izgovorite te glupe i ružne reči poput razvoda na glas. Vivian je toliko bila dirnuta u srce. Oni su uglavnom odlučili da se venčaju 6 mjeseci kasnije, odmah nakon što oni budu završili drugu godinu fakulteta. Oni su planirali putovanje u Vivian rodni grad za Božić, jer Mark bio je toliko nestrpljiv da upozna njegovu buduću taštu. I s početkom decembra u subotu veče, Vivian pozvala je Marka i zamolila ga je da je ne posećuje sutra. Ovdje mi je tako loše, mislim da se radi o gripu, nemoj da dolaziš sutra. I ti ćeš se ovdje razboleti, bolje nemoj dolaziti. Ali kako bi Marka mogla zaustaviti opasnost od neke male prehlade kada mu je tako ludo nedostajala njegova verenica? Ovaj mladić lagano je zviždao dok je išao prema spavaonici. Nosio je bobice i kutiju voća za svoju voljenu, uzbudljivo iščekujući kako će njegova iznenađena Vivian biti veoma oduševljena. Čepman, da li si ti poludeo? Ona ga je gradila onako, ali veselo. Maline borovnice, sve ovo preskupo i sad nije sezona za to. Kako lepe orhideje. Mark pronašao je Vivian samo u svojoj sobi. Ona je žurno pakovala svoje kofere. Pocrvenela je kada je ugledala svog voljenog. I pogledala ga je tako uplašenim očima kao da ju on uhvatio na mjestu zločina. Ali kuda ti ideš? Nadam se da nećeš samo da ideš kod tvoje majke. Mark zaigrano je oteo plavi džemper iz Vivianih ruku. Trebalo je da idemo tamo zajedno, ima 3 nedelje do Božića. Ej, vrati mi taj džemper. Vivian razdraženo je uzela džemper iza njegovih ruku i nastavila da se pakuje. Ne okrećući se ka Marku, rekla je samo tiho, ali nemilosrdno. Odlazim zauvek, izvini, žao mi, ali moram. Šta? Vivian, da li si ti poludela? Mark nonšalantno odmahnuo rukom, tako nesvjesan šta se dešava. Međutim, trebalo mu je sekunda da shvati da Vivian u stvari uopšte nije govorila neistinu, da se uopšte nije šalila. Vivi, ljubavi moja, što se desilo? Otkud sada to? Da li se nešto desilo kod kuće? Da li se tvoja majka razbolela? Ne, ništa se nije dogodilo. Vivian ga je ravnodušno pogledala u oči. Jednostavno te više ne volim i ne želim nikakvo venčanje sa tobom. Šta? Da li si se ti to odljubila od mene u toku noći? Mark je odbio da poveruje u ovu noćnu moru koja mu se dešavala pred očima. Šta? Iznenada počela si tako odjednom samo da me mrziš i preziraš, toliko da si čak odlučila da napustiš fakultet neposredno pred kraj druge godine? Da, tako je, u pravu si. Mark bi se tada prisjećao tog užasnog jutra sa bolom u srcu. Rekao je nešto i bukvalno je ubeđivao da ostane, molio je, međutim, uprko svojim pokušajima, on bi samo ostao uvređen i zgažen kao stara trešnja. On je uzeo torbu od Vivian, ali Vivian bila nepokolebljiva. Tada kada je Mark u očaju brisao svoje ljute suze sa lica, on joj je bacio njenu torbu pred noge i mirno je podigla svoju torbu i ćutke spakovala se i otišla zauvek. Za Marka su tada došli mračni dani. I tada on se odao malo alkoholu, iako je momak do tada nije nikada pio. Tada je pio toliko puno da čak nije ni primetio kako je u stvari on pao na ispitu. Brižna majka Druzila ponudila je svom sinu da pokušaju da pronađu njegovu devojku, ali on koji je bio sada ogorčen do srži odbio je majčinu pomoć. To je smiješno, sine, zaista je glupo. Možda ta devojka zaista ima nekih velikih problema u životu, a ti ne radiš ništa. Sediš skrštenih ruku, ništa ne preduzimaš i uživaš u sopstvenoj ranjivosti i u svom ponosu. To nije u redu, sine, nije u redu. Ali mama, Mark ju je pogledao hladno i odlučno. Više neću da pijem, to ti obećavam. I položit ću ispite i to ti obećavam. Prestaću od sada i da patim, ali molim te od sada kloni se mog privatnog života i više nikada nemoj da mi pričaš o njoj. Nakon svih ovih godina, Mark Chapman još uvijek nije mogao da objasni Vivianino čudno ponašanje. Zašto je ona napustila fakultet tek tako? Zašto je nestala? Ko zna gdje je? Zašto? A onda također Vivian ostavila ga je pre 17 godina i za svo to vrijeme on nije mogao ništa od ovoga da odgonetne. Međutim, sada ova njena ćerka, Pearl, ima 22 godine iako ga je Vivian ostavila pre 17 godina. Što znači da je Vivian već imala 5-godišnju ćerkicu kada su se njih dvoje zabavljali. Zašto ona nije rekla ništa o njenoj devojčici, o njenoj ćerkici?
Pa dobro, imala je ćerku, pa šta, kakve to ima veze? Šta je htjela da postigne sa ovim bekstvom? Gospodin Chapman osjećao se kao da će poludeti od ovih pitanja. Trebalo bi sutra da porazgovara sa njegovom sekretaricom Pearl i da konačno sazna šta se desilo. Međutim, ujutru Mark je samo nervozno klimnuo glavom svojoj sekretarici i brzo krenuo do svoje kancelarije. Međutim, devojka ga je zaustavila na pragu. Čekajte, gospodine Mark Chapman. Pearl ustala je sa svog stola, rekavši mu. Oprostite mi za onaj trik sa prstenom, molim vas. Moja majka me toliko izgrdila zbog toga. I moj muž Darcy također me izgrdio. Žao mi je, stvarno mi je žao, izvinite. Čekaj, Pearl, ali ozbiljno, zašto si to uradila? Gospodin Chapman pitao ju sa iskrenom radoznalošću. Samo zato što sam glupa, zaista sam glupa, odgovorila je Pearl. Vidjela sam koliko je mama počela da pati od tog dana od kada sam joj pokazala vašu fotografiju sa one proslave firme. Pati sve do danas. I zato sam odlučila da navodno slučajno organizujem taj vaš sastanak. A okej, onda Pearl, opraštam ti, ne brini. To nije strašna stvar. A tada pomalo razočaran Mark otvorio je vrata svoje kancelarije i njegova sekretarica dala mu je parče papira. Evo, ovo je mamin broj. Zamolila me je da ti kažem da ako bude želeo, da je pozoveš. Njih dvoje su se tako kasnije sreli u parku, u kojem su voljeli da šetaju pre mnogo godina. I opet, baš kao i tada, jarko crveno zlatno lišće šuštalo im je pod nogama. Vlasnici pasa šetali su tim stazama pored njih kao i nekada i neka mirisna fina kiša padala je po njima. Mark je bio nekako sav stisnut i stegnut od uzbuđenja pri pogledu na ovu vitku ženu pod kišobranom. 40-godišnja Vivian bila je prelepa kao i u svojim mladim danima. Vivian? Mark je s poštovanjem uzeo nju za ruku. Vivian, to si ti. Međusobna neprijatnost i nespretnost naterala ih je da oni pričaju o stranim temama. Šalili su se mnogo, pričali su o svojim bivšim drugarima sa fakulteta i razgovarali su o njihovim današnjim životima. Ispostavilo se da već godinu dana kasnije Vivian se ponovo vratila na fakultet, ali prešla je na odsek sa kraćim vremenom pohađanja fakulteta. Na kraju je počela i da radi kao profesorka jezika u svom rodnom gradu. Njen prijatelj ponudio je posao profesorke francuskog i tamo Vivian i dalje radila. Ona je bila srećna majka dvoje odrasle dece, ćerke i sina. Znači, zato je moja pomoćnica tako briljantna i talentovana po pitanju jezika, gospodin Chapman je rekao. Nemački, francuski, italijanski. Vivian, mogu li da te pitam nešto za Pearl? Vivian mu je uglavnom rekla da je ona imala samo 18 godina i ona se zabavila sa jednim momkom iz komšiluka sa kojim je dobila ćerku. Oni su inače bili drugari još od vrtića i on je bio sjajan momak. Par mjeseci pre nego što je njihova ćerkica rođena, on se utopio. A Vivian je tada otišla u veliki grad i njena majka brinula se o njenoj bebici. Vivianina majka oduvek je sanjala o tome da njena ćerka jedinica bude dobro obrazovana i da ima fakultet i da postigne sve što želi. Nije želela da je liši toga. Devojka nije tada namjeravala da krije svoju ćerku od Marka, ali u početku Vivian želela je da bude sigurna da su njih dvoje ozbiljni po pitanju njihove veze. A onda dugo je čekala da dođe pravi trenutak da mu ispriča sve. Pošto su oni šetali tako trgom više od sat vremena pre nego što je Mark konačno odlučio da postavi jedno pitanje koje ga je mučilo svo vreme. Vivian, zašto si me tada ostavila, zašto si tada otišla? Ma daj Mark, prošlo je toliko godina, da li je to zaista važno sada? A one nekadašnje zlatne iskre u njenim očima su izbledele. Nego Mark, kako je gospođa Drusilla Chapman? Pa znaš Vivian, umrla je pre 3 godine, rekao je Mark tiho. A onda iznenada da naglo zastao ju na sred uske staze i rekao. Vivian, da li je to moja majka? Da li te je moja majka naterala da odeš? Molim te, spusti svoj ton, molim te. Hajde, idemo. Da li uopšte vredi to da ti pričam sada o tome? Vivian je zamišljeno pitala. Da, Vivian, vredi, reci mi sve. Nema sumnje, zaista to me interesuje. I Vivian mu je tada rekla kako ju jednog dana Oliver, Drusillin vozač, sreo ispred fakulteta i rekao joj da je Drusilla čekala u autu. Markova majka više nije mogla da glumi inteligentnu, finu, zanimljivu damu. Ona je zapravo tada Vivian ponudila novac i čvrsto izjavila da nikada neće dozvoliti svom sinu da se oženi siromašnom devojkom sa farme, odnosno sa sela.
Vivian bi tada gorko zaplakala i rekla da neće nikada ostaviti Marka na miru. Nisam mogla da verujem svojim ušima u tom trenutku. Znaš kako me ona uvek srdačno dočekivala kod tebe. Pitala sam je zašto je promenila svoje mišljenje o meni tako drastično i tako naglo. A ona mi je rekla samo da je oduvek bila protiv naše veze, samo se pretvarala da ne izgleda kao veštica bez duše u očima njenog dragog sina. Ali sada morala je da interveniše, jer je ćerka njenih najboljih bogatih prijatelja vraćala se iz Londona na proleće. Druzila je već dugo želela da se ti oženiš njom, tako da nije želela da dozvoli da tamo neka seljanka uništi život njenog sina. A ja, naravno, bacila sam tu kovertu sa novcem na pod u auto i izjavila sam da neću odustati od tebe. A onda, znaš šta se onda desilo? Gospođa Chapman uplašila se onoga šta bi moglo da se desi i uplašila se da bi ti to mogao da čuješ. Dve nedelje kasnije je zapravo bilo sve u redu. A onda Oliver ponove me je zaustavio, ali ispred spavaonice. Dao mi je sliku, sliku moje Pearl. Odmah sam prepoznala moju ćerku i prepoznala sam da je ona upravo tada slikana. I to iz velike blizine. Što znači da je taj vozač bio u mom rodnom gradu. Bila sam prestravljena. Da li se sjećaš onog Oliverovog lica? Kako je bilo onako nepomično, kao neki tihi ubica. Delovao je kao neki hladnokrvni ubica i kriminalac. Šta, Vivian, da li ti on to pretio detetom? Mark ju je upitao promuklim glasom. On nije mogao da izgovori ni jednu jedinu reč. Samo je tada uzeo Perlinu sliku iz mojih ruku i pocepao ju na pola. Bilo mi je sve i tekako jasno tada. Tada sam skoro poludela od straha. Sve o čemu sam mogla da razmišljam samo je bila moja ćerkica. Žao mi, izvini Mark, ali u tom trenutku sam i tebe mrzela. Mark je bio šokiran i bio u tišini. A onda je stajao ispred Vivian i ispred njenog auta već dugo vremena. Ako nisi udata, Vivian, odveo bih te na večeru, ha? Stidljivo je rekao ovaj čovek. A onda je ona rekla, ne, hajde idemo, nisam udata, idemo slobodno. Vivian je rekla jednostavno, zapravo nikada i nisam bila udata. Ali ti imaš sina, zar ne? Mark bio zbunjen. Vivian je uzela njen telefon i izvadila ga iz torbe i pokazala mu je njegovu sliku. Vidi kako je on zgodan i visok. Ovaj momak zaista ozbiljno izgleda ispred kamere, zaista je fotogeničan. Dala sam mu ime Mark, dala sam mu ime po tebi. On sada ima 16,5 godina. Šta? Čekaj Vivian, 16,5 godina? Po meni si mu dala ime, ali to je moj... Da Mark, to je tvoj sin. Kada sam pobegla od tvoje porodice, nisam znala da u stvari očekujem tvoje dete. Žao mi je što te nisam rekla zato što te nisam obavestila i ti me nisi nikada tražio tokom svih ovih godina. Vivian tada je obrisala suze sa svojih trepavica. U početku bili smo mladi, glupi, bili smo puni arogancije i ponosa. Negovali smo samo sebe, zaboravili smo da negujemo zapravo onu osobu koju volimo i da treba da negujemo tu osobu kao neprocenjivo blago. Međutim, kada sam to shvatila, bilo je prekasno. Molim te, oprosti mi, Marki, nemoj sada ništa mi kažeš, nemoj da budeš ljuti, nemoj da me kriviš. Samo molim te, ne pokušavaj da razumeš, nego mi samo oprosti. Mark je ćutao zureću ženu koju je nekada davno voleo više od svog života. A onda jedva je progovorio. Vivian, da li on zna za mene? Da, Mark, pričala sam mu baš mnogo o tebi. I pre neki dan pokazala sam onu sliku sa vaše žurke u vašoj kompaniji. Zaista mu se dopalo kako izgledaš. Kaže da si pravi dasa. Vivian bi rekla ljubazno smehnuši se. A zašto jednostavno ne preskočimo večer u restoranu? Hajde idemo kod mene, naš sinas čeka kod kuće, rekla je Vivian. A knedla u grlu i jedno i drugo otežavalo im je disanje. Međutim onda, Mark iznenada setio bi se nečega i počešao potiljak zbunjeno. Vivi, izvini, ali slučajno sam ukrao prsten tvoj, u petak. I sada sam zaboravio da ponesem taj prsten sa sobom. Vratit ću ti ga sutra, na našoj velikoj porodičnoj večeri, okej? Okej, dragi moji, hajde, idemo sada.